Dobroveče. Ja sam Ana Manojlović, počinje Beogradska hronika. Ovog petka nije se naročito promenio ni broj novozaraženih, niti broj pacijenata u bolnicama, ali je broj umrlih čak 69. U ovim popodnevnim satima očekuje se da u bolnicu u Batajnicu stignu prvi pacijenti. A ovo što vidite je COVID presek za današnji dan, odnosno za poslednja 24 sata. Početak ovog dana obeležila je i nesreća u Aberdarevoj ulici. Jaka eksplozija iz dvorišta RTS-a mogla se čuti i na Dorćolu. Jedna osoba je poginula, a dve su povređene. Nataša, kako su povređeni i da li se zna nešto više o uzrocima nesreće? Najpre da kažem da je povređeni radnik privatne firme koja je angažovana ovde na radovima u RTS-u na odeljenju intenzivne nege u urgentnom centru, a naš kolega vozač koji je takođe povređen tokom današnjeg dana, pušten je na kućno lečenje. Pripadnici policije i dalje su ovde na terenu. Deo parkinga u Aberdarevoj ulici je i dalje zatvoren. Oni obezbeđuju mesto nesreće s obzirom na to da se čekaju stručne ekipe koje bi trebalo da odnesu boce koje nisu eksplodirale na stručnu analizu. Rezultati istrage svakako će biti poznati narednih dana. Predlažem da zajedno pogledamo izveštaj koji smo napravili tokom današnjeg dana. Jaka detonacija u 9.45 čula se ne samo u centru grada, nego i na Novom Beogradu i u Zemunu. Eksplodirala je boca za varenje kada su je radnici privatne firme angažovane na radovima u RTS-u iznosili iz automobila. Jedan radnik je preminuo, a dva su povređena, jedan teže, drugi lakše. Uništeno je nekoliko automobila, popucala su stakla na zgradi. Pa, trenutno sam stajao ovde u hodniku, kad su njih dvojica prošli pored mene i izašli su napolje. U tom razmaku, možda od 3-4 minuta, eksplozija se desila. Kad je taj udar bio, ja sam se povukao malo nazad i došao sam do ovog prozora i video sam napolju da leže njih dvojica napolju. Po delu sam i prepoznao da su ta dva čoveka koja su prošla pored mene i onda sam izašao na glavni ulaz i rekao sam, ljudi, ima žrtava napolju. Odjeknula jaka detonacija u momentu kad sam se okrenuo. To je 30-40 metara odavde, bila je jak oblak dima, prašina, bukvalno pečurka se digla, otišla gore u vazduh. Sa tim ljudima sam bio u kontaktu možda 5 minuta pre toga i znajući da je bio parkiran auto, pretpostavio sam da je to detonacija od kiseonik, boca, acetilena, nešto toga. Odmah su stigle ekipe hitne pomoći i vatrogasci, a za saobraćaj je bila zatvorena ulica Ilije Garašanina. Na teren je izašla i inspekcija rada. I inspekcija rada narednih dana saopštiće rezultate svog istraživanja, odnosno da li je bilo propusta. S obzirom na to da je detonacija bila izuzetno jaka, moramo da kažemo da su popucali prozori i na stambenoj zgradi koja se nalazi nedaleko od ovog parkinga. Istraga je u toku, a rezultati ove nesreće koja se danas dogodila biće poznati narednih dana. Ana, toliko za sada. Hvala ti, Nataša. Napolju je vetrovito. Ostanite sa nama do kraja emisije i saznaćete. Ako se povećava broj zaraženih, da li to znači da će biti potreban i manji broj vakcinisanih protiv COVID-a? Treći put za manje od godinu dana u Beogradskoj hronici govorimo o kući Laze Lazarevića. Kako je nešto čime bi Beograd trebalo da se ponosi postalo potencijalna opasnost za ovaj deo grada? Zašto je za njega glumački praznik uloga Sofkinog oca u Nečistoj krvi, reći će nam Dragan Mićanović. I on je danas gost Beogradske hronike. Epidemiolog Predrag Kon rekao je jutros u našem jutarnjem programu da zdravstveni sistem u Srbiji nije pukao, ali da je prenapregnut i da je situacija izuzetno teška. Ipak, on očekuje već sledeće nedelje manji broj novoobolelih u Beogradu. Smanjenje neće ići ravnomerno u celoj zemlji jer se virus različito širio, kaže dr. Kon. Broj će
početi da pada uskoro. Što se Beograda tiče, desilo se već to da nema povećanja. Znači, to se desilo. Poslednje dve nedelje. A da pada u Beogradu se može očekivati već tokom sledeće nedelje. Neće biti potpuno jednako u celoj Srbiji, zato što se u ostalom delu Srbije to još uvek rasplamsava. Imate situaciju da je Beograd imao učestvo u obolelima 54%, a sad je 25%. To jasno znači da se to prelilo. Već nekoliko dana broj zaraženih u Beogradu više nije polovina od ukupnog broja zaraženih. Juče je bio četvrtina, a i danas je slično. Ovako izgleda kako se kretao broj zaraženih u Beogradu u poslednjih 10 dana. Mere je ranije trebalo uvesti i kašnjanje će nas mnogo koštati, rekao je RTS-u epidemiolog Branislav Tiodorović, koji predviđa da bi smirivanje epidemiološke situacije moglo da usledi tek za Božić. To je bilo i jedno od pitanja za državnog sekretara Mirsada Đerleka na konferenciji za štabu Kriznog štaba. On je izjavio da svako ima pravo da kaže svoje mišljenje, ali da se odluka donosi na osnovu glasanja svih članova Kriznog štaba. Tema su bile i vakcine. Masovna vakcinacija se očekuje u prvom kvartalu 2021. godine. Kao što znate, do kraja godine će doći jedna određena količina vakcina i ona će biti namenjena pre svega zdravstvenim radnicima, policiji i vojsci. Otprilike bi trebalo negde oko 7 dana od primanja druge doze vakcine da budemo sigurni da možemo biti bezbedni. Međutim, i pored masovne vakcinacije moramo biti vrlo oprezni zato što će se ponavljati i pojavljivati sporadični slučajevi COVID-19, tako da je u svakom smislu pojava vakcine u ovom rekordnom roku koji nisu očekivali ni najveći stručnjaci u Srbiji, Evropi pa i u svetu, će biti od izuzetnog značaja u ovoj našoj teškoj borbi protiv COVID-19. Ekonomski institut, Institut za epidemiologiju Medicinskog fakulteta i Američka privredna komora uradili su istraživanje komplikovanog naziva, ali zanimljivih rezultata. Telefonski i elektronski su ispitali 804 punoletna građana, 46% muškaraca i 54% žena. I odgovori su ovakvi. Četvrtina građana ne bi da se vakciniše, jedna petina spremna je da primi vakcinu, a 9% građana će odlučiti u zavisnosti od izbora proizvođača vakcine. Gošća Hronike je Tanja Jovanović, virusolog i član Kriznog štaba, profesorka, tako ste mi rekli da i to pomenem. Da li ste očekivali ovakve rezultate ankete i šta vam govori to što mali broj građana želi zapravo da se vakciniše? Ja sam pre svega profesor Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, a član sam Kriznog štaba zadužena za dijagnostiku COVID-19. Što se tiče vakcinacije, ja hoću samo da naglasim na početku da je to najznačajnija procedura koja je uvedena u medicinsku praksu. Zahvaljujući uspešnim programima imunizacije, mi smo potpuno zaboravili na brojne infektivne bolesti. Više ne znamo za infekcije koje su harale čovečanstvom, kao što su velike boginje, kao što su osipne groznice, dečja paraliza i tako dalje. I nekako učestalost infekcija je potpuno promenila sliku. Tako da su počele da budu mnogo značajnije neinfektivne bolesti od infektivnih bolesti. Je li vas iznenadilo ovo istraživanje, ovako mali broj ljudi koji ima poverenja u vakcinu? Ja znam da postoji vrlo jak antivakcinalni lobi, ne samo u Srbiji, nego i u celom svetu, tako da se ne iznenađujem, ali uopšte mi nije jasno zbog čega je takva situacija. Zamislite što bi bilo dobro kad bi imali vakcinu protiv HIV-a ili kad bi imali vakcinu protiv hepatitisa C. Neke stvari sa nestrpljenjem očekujemo, a nešto što je na vidiku i što je izvesno da će se vrlo brzo realizovati, na to uvek stavljamo znak pitanja ili sumnja. Sa različitih strana možemo da čujemo da je virus mutirao, a drugi kažu da nije.
E sada, ono što bi vi trebalo da nam objasnite je to da li jeste ili nije, i ako jeste, da li će to biti problem za vakcinaciju? Da li ćemo morati da se vakcinišemo svake godine kao protiv gripa što se vakciniše? U početku smo mislili da će ovaj novi koronavirus mnogo brže mutirati nego što stvarno mutira, zbog toga što on predstavlja grupu virusa koji imaju vrlo visoku stopu mutacija. Međutim, kasnije ispitivanja su pokazala da ovaj virus ne mutira tako često. Naravno, mutacije se dešavaju, i to se dešavaju duž celog virusnog genoma na karakterističnim mestima, na onim mestima koji kodiraju proteine koje omogućavaju virusu da ostvari interakciju sa domaćinom, odnosno sa čovekom. Takve mutacije još uvek nisu zabeležene. Verovatno ćete se iznenaditi kad vam kažem da je do sada registrovano negde preko 20.000 varijanti virusa. Međutim, te mutacije su samo male, minimalne promene u virusnom genomu, ali se ne dešavaju promene u onom regionu koji omogućava virusu da uspešno inficira ćeliju. Za sada taj deo virusnog genoma je prilično stabilan. To je ono pitanje što hoćete verovatno u nastavku da me pitate, da li to ima neki efekat na samu vakcinu i na sam proces i efikasnost vakcine. Znači, za sada rezultati ispitivanja sekvence virusnog genoma pokazuju da nema problema oko efikasnosti vakcine u ovom trenutku. Da li proces transporta vakcine do Srbije i do bilo koje druge zemlje, da li specifični načini čuvanja i veoma niske temperature utiču na kvalitet vakcina koji će doći do korisnika u Srbiji? Svakako da transport utiče i na sam kvalitet vakcine, i zbog toga proizvođači uvek daju uputstva kako treba obezbediti transport. Najčešće su to hladni lanci i do sada nismo imali problema oko transporta vakcine. Sada, konkretno vezano za COVID-19, imamo nekoliko različitih proizvodnih generacija vakcine. Pfizerova vakcina, koja će verovatno i najbrže stići u Srbiju, ona zahteva posebne uslove ne samo i transporta, nego i skladištenja. Možemo, temperatura od minus 80. Mi, bar u istraživačkim laboratorijama, imamo takve uslove, imamo takve frižidere, a pretpostavljam i da će država obezbediti još dodatne frižidere koje obezbeđuju ovakvu temperaturu. Ta generacija vakcina je vrlo specifična. Ja moram samo da pomenem, na primer, inovativne lekove za koje i postoji vrlo velika potreba za lečenje, na primjer, nekih retkih bolesti. Ta inovativna terapija je u stvari vrlo slična po procesu procedure kao i ova Pfizerova vakcina, koja spada u grupu genskih vakcina. Što, na primjer, za mišićnu distrofiju, vi imate vakcinu koja, vi imate lek koji u stvari sadrži jedan gen koji nosi informaciju za protein koji nedostaje u organizmu i koji se tako daje u terapiji. I mi smo svi fascinirani efektima koje takva terapija ima. Međutim, kad govorimo o vakcini kao što je Pfizerova vakcina ili Moderna, tu nemamo čak ni gene, nego imamo samo jednu informaciju koja se predaje ćeliji da bi ćelija sama sintetisala taj protein koji treba da stimuliše imunski odgovor domaćina, da bi već imali pripremljeni odgovor ukoliko dođemo eventualno u kontakt sa infektivnim virusom. Znači, ne postoji opasnost da genetički materijal novi se unosi u organizam, jer nema to gena. To je jedno od vrlo pouzdanih vakcina. S druge strane, imamo tu grupu rekombinantnih vakcina kao što je Sputnik V, ova ruska vakcina. Ona je dobijena rekombinacijom genetičkog materijala, adenovirusa i gena koji kodira najpovršniju strukturu SARS koronavirusa 2, koji je značajna u uspostavljanju virusne infekcije. Ovakva vakcina dalje stimuliše isto imunski odgovor da već pripremi i antitele i ćelijski imunski odgovor za susret sa virusom koji cirkuliše u prirodi. Ono što se oni koji se vakcina plaše često navode kao argument, to je da će do nas stići slabiji proizvodi, da će oni možda obezbediti kolektivni imunitet, ali da će biti lošije kvalitete, imati neke komponente koje su loše po zdravlje. Ima li mesta strahu?
apsolutno nisu u pravu, zbog toga što postoje vrlo rigorozni protokoli koji se primenjuju ne samo u proizvodnji vakcine, nego i u registraciji vakcine na tržištu na kome treba da se upotrebi. Prema tome, strah je potpuno neopravdan. To je, upoređujem sa strahom od bilo koje druge tehnologije koja se uvodi u svakodnevni život. Naučnici širom sveta učestvuju u borbi protiv korone i oni su se između ostalog ujedinili na jednom sajtu, stavili su svoje biografije i povremeno po društvenim mrežama pokušavaju da razbiju te mitove i te predrasude i teorije zavere koji kruže. Ovo što sad ćemo gledati, to je Anna Blackney, istraživačica sa Imperial College-a u Londonu. I evo što ona kaže svima onima koji misle da ne bi trebalo da se vakcinišu jer su preležali COVID. To je jedna od zabluda. Pa predlažem da pogledamo zajedno pa ćemo prvo razgovarati. E sada ovako. Da li je tačno da 70 do 80% stanovništva treba da primi vakcinu? Ili treba da imamo 70 do 80% ljudi koji su prokuženi virusom, pa se onda i broj vakcinisanih smanjuje. Ko sve treba da bude vakcinisan da bismo svi bili bezbedni i živeli normalno? Vi u stvari pominjete kolektivni imunitet koji je vrlo važan da bi se sprečilo dalje širenje infekcije. Ako pričamo o kolektivnom imunitetu, on bi trebao da bude negde oko 70 do 80% da bi bili zaštićeni od infekcije. Virus, kao što možemo i da pretpostavimo sada, svi će nastaviti da cirkuliše u prirodi i pretpostavljamo da će i dalje biti mogućnost infekcije. Što nam je viši kolektivni imunitet, što je više ljudi imunizovano protiv ovog virusa, to je manje verovatnoće da ćemo imati teže kliničke slike bolesti i da ćemo imati epidemijsko pojavljivanje bolesti. Očekujemo da će to biti eventualno sporadični slučajevi. Kada kažete više ljudi imunizovano, dakle vi mislite da što više ljudi treba da primi vakcinu? Da. Da. A što se tiče zaštićenih ljudi, zaštićeni su ljudi koji su vakcinisani, a isto tako i oni koji su preležali bolest. One prve zablude koje su se odnosile na kvalitet imunskog odgovora koji se stvara posle infekcije sa ovim novim koronavirusom su stvarno bile zablude zbog toga što su brojni istraživači pokazali da u organizmu posle preležene bolesti ostaje memorija, ostaju memorijske ćelije koje će prepoznati bilo koji naknadni unos istog organizma. Dakle, to znači da nije tačno da ćemo morati da se vakcinišemo svaka tri meseca, nego jedna vakcina, revakcinacija i, kažem, mirni smo. Potpuno ste u pravu. I da li za kraj postoji neka teorija zavere, neka informacija koja je stigla do vas, a koja vas je kao naučnika porazila i zgranula, želite da je ovde opovrgnete? Apsolutno nije, stvarno ne mogu da izmišljam takve priče. Ja strašno verujem u vakcine, mislim da moramo da radimo na popularizaciji vakcina, jer samo dobro možemo da dobijemo i da nastavimo da živimo životom kojim smo živeli pre korone. Nadamo se da će to biti uskoro. Hvala vam što ste bili gošće Beogradske hronike. Hvala i vama na pozivu. Nešto više od pola sata počele su da važe nove mere po kojima se zatvara većina lokala i kafića. Nataša je u centru Beograda. Nataša, da li je ovaj petak u Beogradu ono što je nekada bio? Moram da kažem da po šetačima možemo da kažemo da jeste, to je taj petak kao nekada, ali po objektima koji su otvoreni ne možemo. Ekipa Beogradske hronike nalazi se u Knez Mihajlovoj ulici i uprkos koševi koja duva sve jače ima dosta šetača. Ipak tržni centri za njih su vrate zatvorili već od 17 sati. Tokom današnjeg dana ekipa Beogradske hronike posetila je frizerske salone, ali i shopping centre. Kako su nam rekli frizeri, ovo će se odraziti na njihovo poslovanje i do sada su imali mušterije koje su dolazile u njihove salone na zakazivanje, a sada su prinuđeni da pojedine radnike šalju i na neplaćena odsustva. Danas smo razgovarali i sa njima, ali i sa Beograđanima. Evo šta su nam rekli. Gužve ima onoliko koliko mi to smemo, mislim, u odnosu na mere koje moramo da poštujemo. Ima, sve su ovaj termini popunjeni, kao i ponedeljak. Jer sve žene koje ne mogu da dođu vikendom, sad su se prebacile na ponedeljak i na petak. Problem je i za nas,
što se tiče posla, i za njih imate puno žena koje ne mogu da dođu radnim danom. Vikend im je jedino, jedino tu izvodljiva kombinacija. Samo suzimo što se mora, nadam se. Gledamo šta ima, a verovatno ćemo uzeti nešto. Mislim da je to sasvim u redu da ne rade i s obzirom na ovu situaciju sad sa koronom, mislim da je to u redu. Imala sam slobodno vreme pa sam kupila evo malo što mi treba. Treba za sve naći vreme, znači prilagoditi se sad i čak i to svoje vreme prilagoditi i ovom sadašnjoj situaciji, tako nam je kako nam je. Da podsjetimo, od 17 sati sve do ponedeljka ne rade ni kozmetički saloni, fitness centri, ali i dečije igraonice. I beogradske pijace skratile su svoje radno vreme radnim danima do 17 sati, a vikendom će za Beograđane biti otvorene do 15 časova. Inače, narednih dana biće pooštrena kontrola poštovanja ovih mera. Na terenu će biti dosta nadležnih inspektora, ali i komunalne milicije. Ana, toliko za sada. Nataša, vidim da duva vetar. Da li je makar malo toplije nego juče u gradu? Pa moram da kažem da vetar duva sve jače, košava bukvalno nosi sve pred sobom, ali nemam utisak da je nešto hladno, šta više, toplije je, bar u odnosu na jučerašnji dan. Hvala ti, Nataša. Pre dva dana ponovo je izbio požar u napuštenoj kući u Hilandarskoj ulici. Inače, ova kuća je pod zaštitom države i mesto gde je živeo naš čuveni lekar i pisac. Kuća Laze Lazarevića je već godinama mesto okupljanja beskućnika. Mi smo već tri puta tamo za manje od godinu dana i ništa se nije promenilo. Svačije i ničije. To je u najkraćem već četiri godine sudbina kuće doktora i pisca Laze Lazarevića u Hilandarskoj 7. Dok je u ovom zdanju bilo dečije odeljenje biblioteke grada Beograda, bar se znalo ko može da uđe. To što je zakonom o javnoj svojini 2011. godine objekat dobio status kulturnog dobra nije mnogo pomoglo. Postupak restitucije samo je dodatno zakomplikovao situaciju. Ne zna se kada će biti završena, a pravni vakum koriste beskućnici koji dodatno uništavaju prilično oronulu građevinu. Korisnici i sopstvenici kuća koje se nalaze u zaštićenim celinama i po zakonu o kulturnim dobrima, ali i po zakonu o stanovanju i održavanju zgrada su dužni da se o kućama staraju. Ovde sad postoji problem jer trenutno niko nije faktički vlasnik, dakle u pravnom smislu. Da je kuća iz polja i unutra ruglo, samo ove godine ukazali smo dva puta, s proleća i jeseni. 2018. godine, kada je doneto rešenje, posle toga je grad Beograd, kao i državno pravobranilaštvo, uložili su žalbu. Žalba je bila predmet odlučivanja u žalbenom drugostepenom postupku. Ministarstvo financija, kao nadležni drugostepeni organ, je potvrdio prvostepeno rešenje agencije. Međutim, protiv te drugostepene odluke, oni su iskoristili svoje pravo i podneli tužbu Upravnom sudu. Republička direkcija za imovinu 2018. godine dala na korišćenje zaključenjem ugovora o zakupu fondaciji B92 na period od 5 godina, pritom po jako povlašćenoj ceni, pri čemu je zakupnina iznosila samo 20%. I ne samo da niko nije reagovao, već je situacija danas još gora. Dva puta su beskućnici izazvali požar, poslednji pre dva dana. Šta još treba da se dogodi da bi neko iz opštine, grada ili republičkih institucija reagovao? Da bar u kuću niko više ne može da uđe. Za početak zavod može da izađe na teren da utvrdi nivo štete, ali zapravo i to treba da se desi na neki zahtev, na zahtev evo možda javnosti, da izađemo, da utvrdimo šta se desilo i da onda preduzmemo neke naredne korake. Ko je taj ko treba da stavi katanac, ne znam da vam odgovorim. Dok se ne završi sudski postupak, katanac mora da se stavi i na kapiju i na ulazna vrata. Ako ni zbog čega drugog, onda zbog bezbednosti okolnih stanara koji takođe žive u objektima koji, baš kao i Lazina kuća, pripadaju kulturno-istorijskoj celini Kopitareva gradina. Dva požara su valjda svima dovoljno upozorenje.
Bili smo tamo tri puta, bit ćemo i četvrti dok se ovaj problem ne reši. Na još jednu potencijalnu opasnost upozorava naš gledalac Stevan Šapić. Ovako izgledaju strujni kablovi i bandere u prolazu između zgrada u Sinđelićevoj ulici. Pribojska bolnica je od danas potpuno u COVID sistemu. Iz Sremske Mitrovice stiže dobra vest, a to je da je više kontrolnih nego prvih pregleda kada je reč o koroni. Ovako izgleda mapa gradova sa brojevima zaraženih u poslednja 24 sata u Srbiji. Da su bolnice pretrpane, to znamo. Tačan broj zaraženih medicinskih radnika meri se hiljadama. Problem sa medicinskom radnom snagom Srbija je imala i pre epidemije. Da li će se nešto promeniti posle ovog iskustva sa epidemijom? Mnogima koji su do sada radili na ugovor ili kao volonteri u bolnicama, dato je obećanje da će dobiti posao za stalno. U strukovnim sindikatima kažu da se ova obećanja nisu obistinila i da su mnogi nezaposleni lekari i medicinske sestre dobili poziv za volontiranje, ali ne i za stalni posao. Tačno je da se poslednjih nekoliko godina popunjavaju prazna mesta za medicinske sestre, ali njih nema dovoljno. Problem je još naglašeniji ovih dana zbog pandemije koronavirusom, jer se srećemo sa novim problemom. Viškom prekovremenih radnih sati koje po zakonu nemoguće u potpunosti platiti. Smena koja treba da se desi posle 12 sati ne dođe iz opravdanih razloga. Koleginica se razboli pa ne dođe na posao, vi morate da produžite. E onda se taj problem pojačava zato što poslodavci smatraju da kako u zakonu piše, prekovremeni sati ne mogu da budu više od u jednom mesecu od 40 prekovremenih sati. Vi silom prilika morate da radite duže, a onda to ne može da vam se plati, jer su zakoni takvi. Radno vreme pojedinih sestara i tehničara često i 12 sati dnevno. Nažalost, u Srbiji je poslednjih godina zavladao trend odlaska ovog kadra u inostranstvo. Nema tačnog podatka o tome koliko sestara i tehničara je otišlo van zemlje, ali se zna da se niko nije vratio. Nijedna sestra po našim saznanjima se nije vratila koja je otišla. Za upis na medicinski fakultet ove godine vladalo je veliko interesovanje. Umesto prošlogodišnjih 516, ove godine upisana su 542 studenta, a indeks ovog fakulteta zaželelo je da dobije više od 900 svršenih srednjoškolaca. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, najviše nezaposlenih medicinskih sestara 4368, a na birou rada nalazi se i oko 2000 lekara, 90 specijalista, koji na prvi posao čekaju prosječno 2 do 3 godine. Neki od njih zaposle se u državnom sektoru, deo radi u privatnim ordinacijama i bolnicama, a određeni broj u farmaceutskim kompanijama. Prema podacijama Lekarske komore, svake godine 900 lekara uzme ispisnicu i odlazi na rad van Srbije. Tako da kada se podvuče crta, sigurno je da višak lekara nemamo. Idemo kratko do sveta. U Beču je počelo masovno testiranje stanovništva na virus korone. Oko 2000 pripadnika vojske osigurava timove stručnog medicinskog osoblja koji obavljaju brze testove. Masovna akcija testiranja trajaće 10 dana. Ukupno će biti testirano 1.200.000 ljudi. Idemo sada i do Belgije. To je zemlja u kojoj je bila najveća stopa smrtnosti od virusa korona na celom svetu. Kako su stroge epidemijske mere dale efekte i broj zaraženih i umrlih je pao. Sada je na dnevnom redu vakcinacija, javlja naš izveštač Dušan Gajić. Ono što će se u januaru u svakom slučaju desiti prema najavama vlade je početak vakcinacije 5. januara i u više talasa u zavisnosti od raspoloživosti vakcina i prioritetnih grupa. U januaru 300.000 ljudi je planirano za vakcinaciju, smeštenih u domovima za stare, osoblja koje tu radi i zdravstvenih radnika. Zatim u februaru i martu 200.000 i 600.000 ljudi. To se odnosi na starije od 65 godina i one sa nekim hroničnim bolestima. Belgija je kroz zajednički sistem nabavke preko Evropske komisije obezbedila do sada 22 miliona vakcina od različitih proizvođača i očekuje se dakle da vakcinacija počne u januaru, a dalji tempo zavisit će pre svega od toga kojim tempom će vakcine biti odobravane. Za sada još uvek nijedna nema formalno odobrenje Evropske medicinske agencije i kojim tempom će biti proizvedene i dostavljene tamo gde je potrebno.
Na prvom programu RTS-a, vikendom, gledamo TV seriju Kosti. Jednu od glavnih uloga igra naš današnji gost, Dragan Mićanović. Dobroveče. Dobroveče. Jel gledate seriju sada preko TV-a? Da, sa velikim zadovoljstvom, da. I kako vam to sada izgleda posle svih tih snimanja kada pogledate konačni produkt? 1.400.000 gledalaca. Da li ste očekivali tako nešto? Nisam taj podatak znao, ali mi je jako drago, moram priznati, jer serija zaslužuje da je što više ljudi vidi. Da li je to ono što ste očekivali kada ste snimali? Da li je to taj proizvod ili ste očekivali nešto drugo? Da li se glumci iznenade kada vide završni proizvod? Pa ponekad se iznenadimo prijatno, ponekad Boga mi neprijatno. Kako ste se sada iznenadili? Da, prijatno sam se iznenadio, zaista. Mada sam i znao radeći sa Sašom, Sašom Hajdukovićem, rediteljem ove serije, videlo se da zna šta radi. A i predložak teksta koji smo imali Nikole Pejakovića je prosto bio onako divan za igru. Barem meni onako jedan pravi izazov, jer igrati takvu ulogu ili praviti maltene nov jezik, kako Didaskali, ako se dobro sećam, napisao, govori slovenačko, srpsko, hrvatsko, bosansko, crnogorski jezik. Dakle, sve je izmešano sa rečima, sa engleskim rečima. Tako da, ako pravi jedan lep izazov. Vi tu igrate hladnokrvnog ubicu, a igrate i u seriji Nečista krv. Da. Šta vam više leži? Šta vam više prija? Pa to su dva potpuno različita izazova meni bila. Evo, juče smo snimili, imali smo zadnju klapu serije Nečista krv. Prosto nemam reći kako bih opisao moje uživanje radeći na tako velikom projektu. I produkcijski, a i prvenstveno što je delo Bore Stankovića tako divno, da kažem, upakovano, ne samo Nečista krv, nego kroz to se provlače likovi iz raznih njegovih pripovedaka, romana, tako da polazimo od Hadži Trifuna preko Tašane, preko Sofke, Jovče, sve do Koštane. Tako da, jedan fantastičan scenarij, dugo nisam pročitao tako jedan dobar dramski predložak za pozorište i za film. A šta je slično, a šta je različito od onoga što smo čitali svi u lektirama u školi, kada je reč o Bori Stankoviću? Pa, zašto je ovaj tekst meni toliko značajan i zašto mislim da je jako dobar i nadam se da će i serija i film biti podjednako dobri? Zato što su uspeli da tu veliku dramu koju kad čitate Boru Stankovića, vama jednostavno igra vam u stomaku, nešto jer su velike i potresne teme. Priča je potresna. Ne samo Nečista krv, nego i ostale njegove priče su jako potresne i izazivaju velike emocije. Sad to preneti taj osjećaj dok čitate i na ekrane gde će se i publika, nadam se, gledalci poistovetiti sa problemima koje mi nosimo likovi po osobu u ovoj seriji. Možemo iz ovog vremena da se poistovetimo sa njima tada? Pa mislim da da. Mislim da to neće biti nikakav problem. Kostimi, scenografija, sve je onako urađeno zaista na vrhunskom nivou i mislim da će publika i kroz taj specifičan govor Južne Srbije osjetiti tu bliskost sa tim ljudima i dan danas i znati odakle koreni velikih problema koje nas muče dan danas. Jesu emotivni, jesu životni. Vidim da ste zaista uživali dok ste to radili. Jesam, da li je moguće uživati u poslu za vreme korone? I ove epidemije i ove mere su uticale i na vaš posao. Jeste, pa utiče na sve. Evo, ja sam, da bi sutra nastavio snimanje jedne druge serije, Dug moru, evo sad sam morao da idem da se testiram. Kako bih vam rekao, utiče na sve, ali živimo u vremenu, kako je to divno Milan Mladenović napisao, samo čekam da prođe, samo čekam da prođe. Prođe će nam život dok čekamo da prođe neko vreme. I tako prođe život dok stalno nešto čekamo da prođe. Da, ali u tome pokušavamo da nađemo neko zrnce zadovoljstva, a meni moj posao
predstavlja veliko zadovoljstvo. Naravno kad eto, imam tu sreću da ponekad igram likove koje zaista volim. Nemamo još mnogo vremena. Moram za kraj da vas pitam, da li ste se pokajali što ste se vratili u Srbiju? Vi ste jedan od onih koji su imali priliku da odu u veliki svet, igrali ste na Šekspirovim daskama i onda ste došli. Jeste li se pokajali? Nisam se pokajao. Evo sad šekspirijanske teme igram ovde kod nas. Naprimer, Efendi Mita ima dramu kakvu jeli može da izađe iz pera Šekspira. Tako da, ne, nisam se pokajao, to moj period života u Britaniji i rada tamo je jedna posebna priča, a ovo sad je opet neka druga priča, tako da idemo dalje, jeli. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike. Hvala vam. Počeo je vikend. Kažu, bit će čak 15 stepeni. Živećemo po novim starim pravilima. Ako smo zdravi, sve ćemo lako. Čuvajte se. Vidimo se ponovo u ponedeljak. Ostanite uz RTS.